Mogu manje da se šta kupilo. To je Marijanova smuka, ova ćoška. Da. To je bilo veliko stablo. Kotongo. Tako da. Ima puno lepih dole. Sad se vidi i drugi stup tamo naselju. Da. I šta je to, Mario? Vodovod. Ili struja, šta je to? Struja, dalekovod. A dalekovod. Vodovod je podzemni ugove, je voda. To je struja. To je za autokrat. Da. To je bila mala. Pa i ona Srebrkida je bila prije mala. Da. Imaš ti pokrovi, kad viš? Piše da ne. Ovo je tiša. Nemate da vi trebali malo već to bunaj. Možeš komentirat. A šta? Ja to ovo nekada, Snimanju analiza. da je bilo nekada dobar vinograd i dobro vino, a sada je pašnjak, Da, još gore nego pašnje. zimski i letni. Da. Pa su ovdje. To bi trebalo biti u nekom kuveru, pa sve u pregradama. Da, trebalo bi. Neka kornata torba sa pretnicom. To je pišaj piše na njej. Unutra u maloj torbici, plastičnoj. Plastičnoj. Da, sa veliki predmet. Gleda da je to, da. Pa ti si već pol. Još samo pol i to je gotovi. Zamenit ćeš šeda.
Možda je, ja sumnjam da možda. Možda bi treba prestati. Samo da ne pada prašina, možda pa je dobro. Idi tamo tvoje čedo. Tako je divno. Još malo pa ćemo smokve pobirati. Ecco, sembra che sei uno razbiti, sono jedan. Na čini dole. Ili više nećemo pojeti dole. On mora par puti kod film, ja ti sedi malo dulje od mora, a on kod film može. To negdje je vaša smokva bila, je tresi. Ili više dole. Ovdje vam. Ono kad je na crne gustijona, eto to je čudo. A ovdje dodate treba kusicu, eto, treba smokva i još krište neke ovo mjesto. Samo godine dvije, žešite za nama važenja.